Za posao, za kind. Može. Opa! Ovdje ne moraš da piješ, da se onako ljulja. Nije to ništa, bre. Znaš kako je kad namaznu bure? Šta oni radi? Šta radim? Maznemo mi njima. Oni maznu nama, mi maznemo njima, svi zadovoljni. Pošteno! A druga Božja zapovest, ne kradi. Čekaj bre, jel krađa, jel to smrtni greh ili je to iz ovih zapovesti? Pa vidi, ne kradi. To je zapovest. Ajde bre, vidite, olazi, dosta bre s tim. Ja tražim ideju za panel. Šta ti je čoveče, pa to je užasno jednostavno. Treba samo ljudima da pružimo utisak bolje budućnosti. Znači, naslikaš jedan lep, sunčan dan, plaža, more, staviš jednu palmicu, ispod palmice ribicu i to je to. Ti to sve vreme radiš, samo ga malo uozbilje zato što je za banku. Lakija, Valence! Persino, kurece, to je to, ej! Palma, čoveče! Stavi mene pod palmu. Hoću, kako kenjaš. Čekaj, stavi mene po jednu, molim. I tebe. Svakog po jednu palmu. Znači, 3 palme, 3 palme. 3 palme na obroku sreće, te oblaci kruže svu noć, te lađaka... Jao! Sve u redu, on kontemplira. Nego slušaj, Momo, ovo sa ribama i palmama, tu može da se odradi, samo nam treba kinta. Ajde. Da, znam, ali kintu nemamo. Nikakav problem. Opljačkat ćemo tvoju banku.